Pet partija u ruci, postavi 100, razumiješ da imaš 100, gore staviš da ja zvati. Neću puno potrebe zvati, možeš dolaziti sam puno. Koje, neće, koje? Nekso strani moj gledati, opa, idemo. A nije, na! A nije, da divno stiljam, ili da znaš kuvar neki, da, ili da koš Štiglić neki, koš Štiglić. On se ovaj čula, je za plaćenje, za one je 6 pizza što ima seba, to pokrivaš. Da njih uneseš. Čega znam? Zato što ona u obliku suze, ona je na donjem dijelu šljaka. Nije to. Šljaka znači, možeš špicu, možeš sve brdo, možeš krse, znači moraš onaj vrh ili malo nekako jebati, da bude makar... Ja ga ovdje sad imam posuku što imam tamo. Imam tu platu, a možeš vodu mogu biti da to pojedeš. Što s tom ne gledati neće. Ne može pronaći neko znaje. Vidi, da. Dobro, stari, dobro imaju. Dobro su dao, dobro si mu ga dao po paricu. I mi malo morio, da. Luda noć. To se zove koordinacija. Kobaje rade, ko živ. Nema ventilacije. To grozno. Otvorio se malo. Džaba tebi pare, džaba tebi sve, kad ti nema života. Nema života. Ja sad kad bi imao tu šljaku ovdje i daj sad A šta pričaš za posao tamo? a pričam za život dobar. Kad bi imao sad standard približno, aj neki manji za 50 eura, koga jebe? Sutra došao on je opet ima, aj dođi, aj spravati, vidiš se s nekim sedeš treba, tamo se, znaš, ti što šta ti ja pričam. Brzina, trka. Dobro, ti živio se radi, to je ono pa se vidi drugo. Nema, stari, to je puklo sve. Svi ljudi gledaju.